zábavan, umete igrat, lepo se oblači, za čeho kolovoz, čali mu je buč. Ej, Roze, tako bi mene hteo. Još, ne budali, a moji su na našoj strani. Pa čitala si kako je vas bar ladama, pa totalno je odlepio zbog jabuke. Aha! A šta to vidi kad ja nisam pojela jabuku? Sveto, ti si ta jabuka, ona najrumenija, najsočnija. Shvataš? Ali, nikako mu ne smeš dozvoliti da te zagrize. Nikako. A šta ko navali na mene ovako divni, savršenu kartaču? Crvenu? Pa brani se. Čime? Pa ukasom, znaš ono, hoću ali neću, mogu, ne mogu, moram da učim. Ne da mi mama. Ne da mi mama. Ne da mi mama. To. Ajmo ga brzo, ajmo ga brzo, ajmo ga biću do brzini. Nemoj da te hoćeš, volim te. Evo cvijeto za cvijetu, najdržu djevojku na svijetu. Hvala, ja sam Cvijet. A ja sam Miljenko, dozvoli. Hvala, hvala, hvala. Ako ljubazno tebe. A moram da pazim da ne isprljamo djevo, to je normalno. Još raste. A i cipele su ti ogromne. Pa sad i ti imaš velika usta, pa neću da ti kažem. Pa sada, cvjetiću moj, dozvoli da ti otpjeva moju najljepšu ariju. Pretvorila sam se u ovo prosto. Neka naša ljubav počne sa pjesmom kao u filmu, kao u filmu. Sjećaš li se, beli dom? Dojbe. A, nema me. Na morskome plavom žalu, zečarlija vjetrić mio, labušu sam bajnu snio, o kako sam. Jeste, iskomponovao sam je kusturici za film. Sjećaš li se, baby doll? To li ben? A, nema ben. A, sada... Čekaj, mi prijatelj. Eto ga, eto ga, samo da ovo. Alo, ovdje Miljenko, ko je? A, Natalija. E, oprosti, imam sad sa stane neki poslovni, zoviš jutro ovo dobro. E, ajde, ajde, ćao, ajde, ćao, ajde. Alo, Natalija, ne budi dosadna, rekao si će... Ko? E, Anđelija. Alo, alo, nešto nije u redu sa vjezom. Alo, alo, prekide se. Vas i mala, imam pune ruke posla, nego da mi odmah prijeđemo na stvar. Da vidimo gdje je da te turimo. Ponedeljak Ivan, tornik Jovan, sreda Bojan. Četvrtak, Suzana. Petak. Evo, tebe ćemo ugurat u petak. Čekaj me u petak, tačno u 18 časov, ajde. Nije kasno, iza kući malo. A sada, pošto sam ti se dopao na prvi pogled, položiš se na mene, isto kao na moj upaljač, znaš. Pa zato predlažem da pomiješamo hemiju, biologiju i fiziku. Što bi se reklo da se malo zbližimo, mislim, poljubimo. Ja ti da se poljubim. Da, jesi li ponijela žvake? Ovo je bom, Marvi, jesi valjda pošto na ljubavni sastanak bez žvaka? Hej, zna sam, moram moje potrošiti, čekaj. E, vidi, imam samo jednu. Nije takav dogovor. Kakav dogovor? Pusti to. Zuzmi ti samo pozu, zini i ispruži jezik. Je dobro ovako? Beee! Se zunula kao ovca jedna, ne bili šta bli? Pa pozi vam dobro, beee! Sad ti ja ličem na ovu. A ličiš mi. I to na predvodnika. E, biti ćeš ti za ovo kad ti kaže mami i djedu. Mamo, djedu! Pa dobro, djedu! Jesi li ti normalna? Da li ti želiš da se zaljubiš ili ne? Želim, Rozo,
glavi. Jeste, Teodora! Ali šta to sve vredi kad ja ne umem da igram? A koliko ja znam Teodora, dečaci najviše vole kada devojke igraju oko njih. Teodora, draga moja Teodora. Teodora, to je istina. Je, sva tajna je u dobrom plesu. Kao kad u moru lepe šarana riba zavede nekog soma ili smuđa. Ako smijem da pitam, može li se na taj način zavesti po neko morsko prase? Međutim, da biste opčinili onog ko vam se dopada, važnu ulogu igra garderoba i hod. Hod, drage moje, otkriva vašu ženstvenost, otmenost i erotičnost, ako hoćete da znate. Znači, zato su onako poželjne manekin. Teki, a da nas ti naučiš da mi malo hodamo? Jeli vete? A vidiš ja hodam. Vidi, izgledaš kao da gaziš po jajima. Važno je, drage moje, obratiti pažnju na sledeće. Prvo, noga mora da ide pred nogu. Drugo, ramena i glavu zabaciti unazad. I treće, njihati kukovima. Hajde, probajte. Hajde. I dobro. Čekaj, ne dam ti jabuku, pošto sva starost, rekla ti ne dam jabuku.
će mi pojeti, stvarno ne mogu. Budica. Eto ti ga sam. Slušaj, brate, dok sam dolazio vam, sreo sam dva džupca. Jesam, crne boje. Onda proletelo je nebitni broj džinkaca, nekoliko svraka i nešto, neki NLO, nešto, ne pojma što. A zašto da kupiš? Pa kakve viš, nema. Kao te labu Sašo, jer ovaj nije jabu nikada. Ej, Sanjaru, priče koga si video? Bogi. Eto ti ga sada, nije bile i oče. Pa pusti ga, bre. Priče, lave, kakva je? Ima ruke, ima noge, ima glavu. Kako kome on priča? Ima, ima, ima. Jok, nego će jedan dan prošetati kroz grad ovako bez glave. I bez glave. Ko je uopšte to? Ko? Pa ko bre? Ko? Cvet! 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 Jao, crni robe! Ono... Ljudi, ja sam ljubio sam se. Čekaj, stanite se. Pa, on se upalio bre. Tu mu možeš pržiti dva jaja na oko i kilogram kobasice. Pa pipri ti ako ja ne znam. Ajde, pipri. A, prpa, a? Gadno. Nešto opasno. Sad ćemo da vidimo ko je virus u pitanju. Gadno. Jadam sve. Znam ko je virus u pitanju. Zaljubiti se, odlepiti se. Besmrtnost. I mene je već uhvati. Čim spomenem ime Teodora, trese me grozdica onako ka zemlja. Znači baš ono. 7 stepeni. I šta ćemo sad? Idemo po leku. A, idi ti po leku, ja neću. Ja injekcije ne volim. Ne volim, evo. Nema. Ma kakve injekcije? Nego. Idemo po devoj. Ej, evo, odlično. Samo nas oni mogu izlečiti. Meni prepišite cvetu 3 puta na dan. A meni to do, duplu dozu. A meni i Ducu, jako nisi doktor, a preupotrebe, dobro promuću. Ali ja nisam doktor, nema vezi s doktorom. Ali nisam. Ali nisam doktor. Da je dovedeš. Neću. Jesi, ajde. Šta ja? Neću, predstavljati. Imam 5 kodacih i drap!
A gdje nam je oružje i konj? Šta će nam, imamo lepotu, šarm i nežnost. Mogu li ja našto da kažem? Vrlo bitno. Sve to stoji, ali nikako im ne smemo pokazati da smo zaljubljeni. Ni po koju cenu. Znači, bit će romantično kao 14. februara. Šta je 14. februara? Pobeda 8. mart. Zaljubljena u jednu cvetnu.